Ne znam da li sam vas ikad smarao baš toliko oko guljenja farbe. To je isto jedna od najtežih stvari koje se rade. Ja radim obično sa 2-3 špakle. Ovo su mi baš za guljenje. Ova je propaštena, dobro je da obijem nešto i tako dalje, zato je tako iskrivljena. Ova je mala jaka. S ovom gletujem i s njom radim kad baš ide onako lako. A ovo imate da kupite u radnji, mislim da nije nešto skupo. I ono je namenjeno baš za to guljenje. Naoštreno je ok. Sad, ono što bi vam ja preporučio, to je obavezno, samo malo. Ono što bi ja preporučio od obavezno, to je brusilica. Zašto? Zato što se alat istupi. Od previše drljanja alat se baš dobro istupi. Evo ovaj nije uopšte oštar. I šta uzmete na oštar? I sad, ne vidite ovdje, ali evo, čak boju koju nisam navlažio, zid skidam. Još jedna jako bitna stavka kod skidanja boje, sad ću da vam pokažem. Ne znam da li vidite pod. Pod je mokar. Jer naravno morao sam da ga navlažim da bi mogao da skidam ovo. Ovo je već 2 puta navlaženo, čisto da znate, ovo je akrilna boja. Vidi se to po tome koliko uvlači. Pred 15 minuta sam ga nabacio u vodu, još nije upilo, znači da je akril. I vidi se kad se puli ovako sa zida, vidi se da je akril. Čim ide teže, to je akril. Poludisperziju, ovaj stan nije krečen sigurno 20 godina. Poludisperziju, posle 20 godina vrlo lako skidate, ali treba i to da nam opet. Šta bi još mogu da vam kažem? Jedan možda i najbitniji savjet od svega. Bolje 5 puta da namokrite plafone, da oni dobro upiju vodu i onda da lako skidate, nego da vas mrzi, da namokrite, pada vam voda, to je smaranje i tako dalje, nego da jednom namokrite i onda opet da se mučite kao da niste ni mokrili. Tako da to bi vam savjetovao, uvijek savjetujem toplu vodu, neki ljudi savjetuju kao da se stavlja so, to mi je, ne znam, nisam iskreno vam kažem nikad to probao, ali mi je malo, ne pije vodu zato što obično to sve sprska u oči i tako dalje, na kožu i td. Mislim, ajde na kožu ne može da ništa se desi, ali ipak se tu meša prljavština sa solju i tako dalje, sa zidova, paučine i td. Tako da ne bi baš savjetovao, ali naravno svaki majstor ima neko svoje iskustvo, ja do sad nisam imao problem. Naravno neki plafoni idu lakše, neki teže, ali da vidimo kako će da ide, kako će se guli plafon. Posle 2 puta sam nanosio.
stvar koja je bitna jako, uvek naćete neki početak, evo ja sam ovdje vidio trulo i čim ide lepo, ovdje uzmite što veću špatlu, da bi skidali naravno što više. Ovo je poluisperzija, prvo ne bi ostajalo jedan sloj boje pa drugi sloj boje, nego bi se odmah skidalo, to je jedna stvar. Druga stvar, mnogo bi se lakše skidalo, znači moglo bi bukvalno kad povučeš ovako da se skine više. Sad, ovdje se jedan deo boje skida, jedan deo boje se ne skida. Znači ja ću da uzmem i još jednom ću da namažem. Naravno ne moram da vam kažem, voda i struje ne idu. Voda i struja ne idu, to znači bilo šta ne sme ništa da mi je uključeno u struju. Znači ova brusilica što sam ja ovdje, zaradit ćete se, namazat ćete još jednom pa da će vam voda na brusilicu ne valja. Ako je nešto uključeno ne valja. I naravno, pošto ovdje se radi pod, ispod je beton, znači ja dole nisam štitio ostatak stana, to sam rekao u jednom videu, sam zaštitio i zbog toga što pada voda i tako dalje, bez obzira što se radi parket itd. Eto, toliko, ajde da namokrim još jednom, pa da vidimo kako će da ide. Evo nas opet nazad, namazali smo treći put. Plafon, da vidimo kako sad ide. Naoštrio sam ove kao što vidite ide dosta lakše, ali moram da vam kažem iz svog iskustva da to nije ni približno ovako kako bi trebalo da ide. Znači da odlično aktivna boja i da je sve dobro urađeno, majstor se uradio, odlično uradio, dobro izgledo, odlažio verovatno podlogu i boju. Tako i treba se radi, naravno pri skidanju to je teže, ali to nema nikakve veze sa mnom. Svako dobro, neću više dajem neke osnovne stvari sam rekao, mislim tu nema nešto mnogo filozofije i matematike, nešto dalje da se raspričavam. Znači 2-3 puta ako imate toplo vodu, ja ovdje nemam, znači namažite i da, još jedna vrlo bitna stvar. Ponekada neka boja potrebno je da krene da suši, ne znam da ne vidite vi, ali evo ovdje krenulo da suši. Može da se desi da kad osuši da bude bolje za skidanje, a šta to znači? To znači da je unutra ušla voda, upila i onda se lakše skida. Svako dobro, vidimo se